Pripremila sam 4 oprana patlidžana i iseći ću ih na kolutove. Evo ovako ove debljine. I tako ću iseći sav patlidžan. Isečen patlidžan stavljam u činiju. Posolit ću ga. Promešat ću i ostaviti da odstoji 15 minuta. Dok patlidžan odstoji, iseckaću 4 paprike na krupnije komade. Tako ću iseći i 4 paradajza. Povrće ubacujem u blender. Dodat ću jednu glavicu očišćenog belog luka i sve ću to samleti. I samleveno povrće sipam u šerpu. Dodat ću 2 supene kašike šećera. Promešat ću i sačekati da sos proključa. Nakon što je proključao, dodajem 80 ml 9% sirćeta. Promešat ću, pustiti 1 minut ovako da ključa i naš sos je gotov. Nakon 20 minuta stajanja idemo na pripremu patlidžana. U tiganj sipat ću maslinovo ulje i sačekati da se ono zagreje. Na zagrejano ulje spuštam patlidžan i pržim po 2 minuta sa obe strane. Okrećem patlidžan na drugu stranu i na isti način ispržit ću sav patlidžan. Patlidžan je gotov i sada uzimamo ovako patlidžan, provučemo kroz sos i stavljamo u teglu. I tako ćemo odraditi sav patlidžan. I ovako ću odraditi sve tegle. I ovako pripremljene tegle dopunit ću sa sosom. I malo ovako protresite teglu da svuda prođe sos. Obrisat ću vrh tegle sa salvetom i zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju, na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. I sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 30 minuta. I nakon 30 minuta, pasterizacija je gotova i vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!